U našoj prošlosti sve je zapisano, i ono dobro i loše. Kako naše nasleđe, DNK i naučeni obrasci ponašanja koje smo poneli iz primarne porodice utiču na naš život. I na koji način preci i naš DNK zapis utiču na to kako mi danas živimo, koliko imamo novca, da li je on važan za sreću, da li smo zdravi, kakva će nam biti porodica, da li greške iz prošlosti možemo ispraviti i da li ono što je loše možemo popraviti. To će nam reći psihoterapeut i terapeut porodičnog rasporeda, Vlado Ilić, on je moj gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Ovo je jako zanimljiva tema i sad ću vas terati do detalja sve da mi objasnite. Može, vrlo rado. Pošto mi mnogo toga nije jasno. Šta naša prošlost i naše porodično stablo govore o nama? Sve. Dobro? Gotovo sve. Osim onoga što kažu, ličiš na tvog dedu, tvoju baku, imaš, isto hodaš, šta to znači? Tako je, ili sviraš dobru violinu kao tetka, ili dobar matematičar kao pradeda koji je bio trgovac i tako dalje. Znači, sve te pozitivne stvari su nam vrlo bliske i stalno se oko toga vrti, ali ono što nije baš tako pozitivno, određene blokade, simptomi i tako dalje, to vrlo često ne povezujemo sa tim traumama koje su doživjeli. I to nasleđujemo, naravno. Zamislite, danas imamo veliku kampanju i veliku industrijsku granu oko toga što ljudi ne mogu da dobiju bebu, veštačka oplodnja i tako dalje. A vrlo često zaboravljamo da mnogi ti koji ne mogu da dobiju svoje dete imaju to u svom genetskom zapisu. Naprimer, dolazi žena koja već duže godina su u braku i žele dete i hoće dete i zajedno su. Međutim, nikako da se ostvare. Sve je medicinski u redu, dakle nemaju nikakvih poremećaja. I šta se uspostavi kada postavimo rad, kada energetski pogledamo o čemu se radi? Ona koja najviše insistira na tome ima strah od začeća. Kako to? Strah od začeća i uvek kad treba da se začne bebe, ona se stisne i nema začeća. Kako je moguće da neko ima strah od začeća ko toliko želi detu? I šta se uspostavilo? Vidjelo se da je mama njene čukumbabe umrla na porođaju. I u njenom genetskom zapisu je zapisano porođaj je opasan. Toliko to tamo daleko možemo da idemo da bi... Ona i ne zna ni svoju čukumbabu kamoli njenu mamu, ali to smo u toku rada vidjeli koliko je generacije bilo unazad. Dakle, u njenom genetskom zapisu je utisnuto porođaj, začeće, opasan po život. Kako se dođe do toga da vi otkrete da je čukumbaba umrla na porođaju? Ako se ni ne sećamo nje, ne znamo joj ni imena. E, dakle, ovde radimo... Mislim što je strašno, ali... Tako je, ovde radimo na emotivnim informacijama, dakle, na toj emotivnoj inteligenciji koja je mnogo šira, mnogo dublje od naše kognitivne i bez obzira na to, zamislite da vi morate poznavati i znati čukumbabu, na primer, šta se tu dešavalo, onda bismo bili zatočeni u tom lavirintu različitih trauma. Pošto nije neophodno da znamo, mi možemo doći, dakle imamo metode kako možemo doći do toga, ali ne radi se o tome da mi sada otkrijemo da je tu neka mama od čukumbabe kriva ili ona je te umrla na porođaju, pa sve se vrti oko toga, već se radi o tome da dođemo do izvora, da vidimo zašto, šta je uzrok toga, zašto oni ne mogu da dobiju bebu. I kad dođemo do uzroka, na primjer u ovom kontekstu mama koja je umrla na porođaju, dakle to je velika trauma u sistemu, celom porodičnom sistemu, koja se nasleđuje, koja se generacijski, transgeneracijski nasleđuje. A kako se rešava? Evo, otkrili smo je, kako se ona sad rešava? Upravo tako, to što je izašlo na videlo, onda može konačno, jer zamislite šta se dešava, njena ćerka, dakle čukumbaba, je s celog svog života morala da sluša, ubila si svoju mamu. Dakle, s jedne strane je ona ubica, naravno da nije, ali su je puno puta to prebacili da je ubila svoju mamu, s druge strane ima grižu savesti zbog toga i s treće strane njoj fali mama. I ta trauma koja je ostala dovodi do toga da njena ćerka koju je rodila, dakle prababa ove žene, pokušava svojoj mami da pruži ono što mami nedostaje, kao što to deca uvek radi iz velike ljubavi, da mami pruži to što joj nedostaje. I u tom kontekstu isto tako nema mamu, iako ima mamu, jer je svojoj mami mama i to se tako transgeneracijski prenosi. I kada otkrijemo
kada vidimo o čemu se radi. Dakle, može da dođe da se uz pomoć predstavnika, to vam je kao, na primjer, u jednoj pozorišnoj predstavi, da bude jednostavnije da razumemo o čemu se radi. Dakle, energetski imamo ljude koji ulaze u ulogu, dakle imamo tu jednu mamu koja je umrla na porođaju, osobu koja glumi tu mamu koja je u njenom energetskom miljeu i imamo osobu koja glumi čukumbabu, ćerku i te dve glumice, koje to zapravo nisu, ali te dve osobe se energetski prvi put mogu spojiti. Dakle, one su nasilno razdvojene, tu je nastala trauma, tu je nastao strah i kada se one ponovo spoje u tom, dakle, kao kad gledate neki film, pa vidi pa vam poteku suze kad se neko ponovo spoji, dakle, to je isto tako, dakle, oni su se ponovo spojili i na njenoj duši imamo odjek tog ponovnog spajanja i tu može doći do transformacije. Dolazi do transformacije i do pomirenja te blokade koja je nastala u nekoj transgeneracijskoj prošlosti. I zato sam i dao ovaj primer, jer je vrlo brzo posle toga sa istim čovekom, dakle nije morao da se razvede, bez ikakvih tortura, su dobili bebu. Dobro. Zbog čega je još važno da znamo ko su nam preci? Ko nam je bio pradeda, prababa? Šta znači izreka kad pradede jedu kiselo grožđe, unucima trnu zubi? Da, to nam je vrlo poznata izreka, vrlo često se govori o tome upravo to što sam rekao. Dakle, sve ono što su, mi ne znamo našu budućnost. Mi možemo da maštamo o tome šta će biti, ali da bi se spremili za našu budućnost, neophodno je da dozvolimo sebi da se upoznamo sa našom prošlošću. Da vidimo kako ćete vi kao muškarac da budete u svojoj muškoj energiji. Ne zato što ćete maštati o tome, već zato što ćete se raspitati, što ćete razgovarati sa svojim ocem, sa svojim dedom, ići na pecanje s njima, ići u lov sa njima ili ići na bilo koje druge zabave koje su oni upražnjavali. Dakle, voditi računa da oni ne padnu u zaborav, već na takav način što ćete podržavati njihove strukture koje su oni imali ranije, nećete vrednovati njihove strukture, nećete vrednovati njihove matrice, već ćete uživati sa njima, sa svojim tatom, sa svojim dedom i tako dalje, i tako ćete jačati svoju mušku snagu. A nećete ispravljati krive drine zato što je deda uradio ovo ili tata ono i onda na takav način sebi praviti blokade, već u povezanosti sa tatom, povezanosti sa tatinim tatom, vi jačate svoju mušku snagu. Isto tako kao što će žena u povezanosti sa svojom mamom, babom, prababom jačati svoju žensku snagu. Dobro. A šta možemo da popravimo? Šta možemo od tih obrazaca koje smo poneli iz svoje porodice, a vrlo često budu pogrešni, šta možemo tu da ispravimo? Može li to uopšte se ispraviti? U tim pravilima ponašanja, obrazcima ponašanja. Ne možemo ništa da popravimo što se desilo. Ono što se desilo, desilo se. Ali šta možemo da uradimo? Mi možemo da zavolimo. Da zavolimo našeg tatu i sve što je vezano za njega takvog kakav jeste. Na takav način mi ćemo dozvoliti da poteče ljubav od njega ka nama bez toga da mi preuzimamo na sebe njegov teret. Kao što sam malo pre rekao... Znači, samo ljubav, teret i dugovi ništa. Dakle, da zavolimo tatu takvo kakav jeste, da osetimo tu ljubav oca u njama, da zavolimo mamu takvu kakva jeste, da osetimo tu ljubav mame u nama. Dobro, ali ima nekad kad je to nepremostivo, kad ne možete zavolite. Otac vam je otac, ali ako ima neku lošu osobinu, neku lošu narav, pa ne možete da je zavolite. Nažalost, to je vrlo česta pojava. I šta tad radimo? Mnogo jednostavnije reći voli tatu ili voli mamu, nego što je to zaista jednostavno živeti tako. Ali je moguće. Mogu da vam kažem da je moguće. Moj otac je, on je umro, on je bio jako tvrdoglav. I ja sam uvek, pošto znam da ne vredi ulaziti ni u kakvu raspravu, da je to tako tvrdoglava narav, ja sam onda, ja nisam uspio da je zavolim. Ja sam je izbjegavao. Tako je. I dokle god to izbjegavate, desit će vam se da će vam onda u partnerskim odnosima da se pojavi osoba koja je tvrdoglava.
I onda će ona iz velike ljubavi prema vama da vam signalizira tu očevu tvrdoglavost da biste je zavoleli, da biste je kroz vašeg partnera ili partnerke zavoleli upravo tu očevu tvrdoglavost koja je u vama, hteli vi ili ne. Ona boravi u vama time što ste je vi izbjegavali, što ste je potisnuli. Ne znači možda da ste smeta, ne mogu da je prihvatim zato što možda nekad prepoznam i kod sebe. Ili... Tako je, pa što ste stariji, to sve više ličite na sve gori. Dobro, ovog vikenda seminar u Beogradu. Nedavno ste bili u Makedoniji i onda prošli put kad ste bili ovde, pričali ste gde ćete sve ići, šta ćete raditi. Sad ste nam ponovo u Beogradu. Šta će biti na ovom seminaru? Kakva je radionica? Ovoga puta govorimo puno o Uskrsu koje je pred nama, o tim starim tradicijama, na primjer, ne znam da li hoćete da vam zagadim jaje sad, da vam ne pričam ovdje tu priču, imamo li toliko vremena? Ako imamo minut, ako može u minut da stane, imamo. U minut, znate. I govorimo naravno o ljubavi. O ljubavi kao i uvek. Partnerski odnosi su uvek u prvom planu. To je neizbežna tema. Neizbežna tema o začeću i svim drugim lepim temama. I kako, ne samo... Kako se zaljubiti, već kako održati se u ljubavi. Kako sa partnerom... Naravno, mnogo je lakše zaljubiti se, nego živjeti ljubav i dozvoliti sebi da bez obzira na matrice ponašanja na koje smo navikli, koje smo poneli sa sobom iz naše primarne porodice, da dozvolimo sebi da prevaziđemo te matrice ponašanja, jer rekli smo, mi jesmo naš tata, naša mama, ali mi nismo puka kopija njih. Ali... Tek tada može da dođe ono naše do izražaja kad zavolimo tatu kakvog jeste, mamu kakvog jeste i na tome radimo upravo na seminaru da pomognemo ljudima da zaista zavole, da ne kažu samo da molim, zašto? Da bi mogli zavoleti sebe. Jer to je ključ. Kada zavolimo sebe, onda možemo da volimo druge, onda drugi mogu da vole nas. Da. Hoćete da mi ispričate za ta jaja? Može. Ajde. Dakle, zamislite one fine piliće kad se izlegu iz jaja, fine, žute, kako bi ih lepo pomazili, svi su dobri. A znate šta se dešava s njima? Zašto su jaja jeftina, ona koja kupujemo u supermarketima, a ova koja su domaća su malo skuplja? Zašto? Jer ta koja se kupuju u supermarketima nastaju u velikim fabrikama za proizvodnju jaja, dakle, to nam je jasno, na tim farmama, gde koka ima ovoliko mesta za ceo svoj život, A4 format, dakle, na tom A4 formatu koka čija je suština da leti, da trči, ona je tu skučena i mora samo da proizvodi jaja, a šta se dešava od kako je bila pile? Znate kako, pilići kad se legu ima muških, ima ženskih. Jasno. Postoji, ljudi su tako neverovatni, dakle, napravili su, izumeli su kompjuter koji može da prepozna šta je kokica, šta je petlić, pošto nam trebaju kokice nosilje, njima ne trebaju petlići, oni se odvajaju na traci, kao u proizvodnju automobila imate traku, svi idu čim se izlegu na traku, na jednoj strani se izvadaju kokice, na drugu petlići koji idu direktno u miljonicu. Oni se melju, i daju svojim sestrama da ih pokljucaju. Dakle, još je gadnije, tako dalje. Ne znam da li je ovo dovoljno za sve one koji kupuju jeftina jaja. Nisam poverovao da ćete moći da mi ogadite, ali... Dakle, vodite računa, bolje kupite jedno jaje nego 10 jaja koje su tako jeftine, jedno za koje znate da je koka živela svoju suštinu i pojedite to jaje koje će da vam donese zdravlje. Upravo sada pred Uskrs, mislim da je to poruka za sve, da malo više vodimo računa o sebi, o tome kako se hranimo i pre svega na tom primjeru jaja. Pravi trenutak da se malo osvrnemo na sebe i na svoje zdravlje i potrepštine. Hvala vam. Hvala vam najljepše.